30 minuta. Dobro večer, poštovani gledalci, ja sam Dejan Jelača, a vi gledate 30 minuta. Moja gošća je rođena u Beogradu, završila je glumu na Fakultetu dramskih umetnosti u klasi profesora Biljane Mašić. Igrala je u mnogim filmovima, neke od njih su Rock'n'Roll, Uzvraća udarac, Mi nismo anđeli 3 i poslednji film Beogradski fantom. Trenutno je imala premijeru u Zvezdara teatru, u pitanju je Svinjski otac Aleksandra Popovića u režiji Jagoša Markovića. Ona će vam reći nešto više o tome. Gošća 30 minuta, glumica Nada Macanković. Dobroveče, dobrodošli u 30 minuta. Dobroveče, hvala. Ono što je najaktuelnije, a s tim ćemo i krenuti razgovor, jeste Svinjski otac. Dakle, čini mi se prva velika dramska uloga u pozorištu. Prosto me zanima kako je prošla premijera i da li je i sve izgledalo onako kako si planirala? Pa, ja još uvek sabiram utiske i svoje i drugih ljudi, ali svakako je to jedna velika šansa koju sam dobila u pozorištu i znači u jednom jako dobrom tekstu, komadu pre svega, sa ovako izuzetnom glumačkom ekipom i u režiji Jagoša Markovića. I posudeći po utiscima publike, premijera je odlično prošla i sada nadam se da će i ova druga nepremjerna publika isto tako prihvatiti pa da ćemo je dugo igrati. Dobro. Ono što je interesantno za ovaj komad govori o to nekoj odnosu majke i sina, o to nekoj ljubomore između njih, a vi ste upravo igrate odnosno devojku, kasnije ženu, od upravo njenog sina. Sad me zanima, prilično kompleksna uloga, ali tako? Pa jeste, mislim, ta uloga je sama po sebi onako što kažu glumci. Glumci obično ne vole da dobiju ulogu pozitivca, onoga koji trpi, da kažem, koji trpi radnju, koji trpi od negativaca. Mnogo je uvek efektnije i zahvalnije igrati negativca. S druge strane, zaista je potreban veliki rad da bi se to ovako uverljivo napravilo. Jagoš Marković je imao nameru da napravi predstavu da tu zaista bude na neki način, kako da kažem, to je i najveći komentar sada da ima više žanrova, odnosno likovi negativaca kao Rade Živković i Mande imaju dosta komičnog, a ja u svom liku nisam mogla da nađem te komične momente, prosto nisam imala prostora za to, tako da sam ja igrala ovako baš dramski, psihološki realizam. I to neki nalaze sad kao zamerku predstave da nije ovako stilski ujednačeno, ali to je zaista od samog početka bila namera Jagoševa, on je to rekao otvoreno i mi smo to tako radili sada. Nekima se to dopalo, neki smatruju da to nije ovako uravnoteženo, ali, Bože moj, svaka predstava ima svoje, kako da kažem, svoju publiku. Jasno. Ono što je interesantno za to predstavu jeste Jagoš Marković režirao i prosto sanja svih mladih glumaca da prosto rade sa Jagošem Markovićem. Zanima me ta saradnja između tebe i njega. Prosto ste našli dobru komunikaciju. Kako je to izgledalo? Pa jesmo. Pa kažem, on je još na početku jasno stavio do znanja šta hoće od mene. Ja sam od početka radila na tom liku, na taj jedan način koji smo odabrali zajedno i prosto nisam imala nekih većih problema u tom radu, zaista. Dečka u predstavi ti igra Manda, ali tako? Jeste. Kako je to izgledalo? Jako dobro funkcionišete zajedno na sceni, to je prosto može onako iz prve lopte da se primeti da jako dobro imate onako komunikaciju. Pa imali smo zaista s Mandom, kao sa kolegom sam imala divnu saradnju. Čak mogu da kažem da u mom dosadašnjem radu, što na filmu, što na televiziji, što u pozorištu, nikada nisam imala tako dobar odnos s nekim kolegom. I Manda mi je puno pomogao, puno smo radili i sami. I eto, ako se to još vidi na sceni, ja sam jako sretna. Odlično. Puno sreće sa tom predstavom i da igrate dugo Hvala. Na sceni Zvezdara teatra. Publika je vas prvi put upoznala, čini mi se to je bio Pozorište u kući i serija koja se zvala Ljubav, panika, ili tako? Ljubav, navika, panika. I prosto me zanima, vi ste sa, čini mi se, akademije odmah uleteli u tako jedan veliki